Nevena Novaković kaže da ima 17, tata kaže ima 18. Imaće 18 kad se ovo bude emitovalo, sad još ima 17. Po pravilima i propisima. Drugarica, rođena sestra, tata i drugarica. To je kombinacija koja je pratila, tako? Dobro, ne zaboravi me, a? Ne treba, ne da te zaborave, tek si počela od dete, šta te zaborave. Jovana Tipši, prva pesma. Nevena nam dolazi najlepšeg grada na svetu, Zemuna. Oj, iz okolice. Ugridovca, ali to je Zemun. Sren, ne može bolj. Pa nema, ne. Ne, drugi. Ne može, nema jača. Zašto te nema više u mojoj sobi? Kome te ove noći sudbina vodi? Ja posle tebe više i ne znam ko bi mogao da mi prija i da mi godi. Vidim te svaki put kad sklopim oči, čekam te i kad znam da nećeš doći. Zovem te i kad ćutim tvoje ime, molim te samo ne zaboravi me. Vidim te svaki put kad sklopim oči, čekam te i kad znam da nećeš doći. Zovem te i kad ćutim tvoje ime, molim te samo ne zaboravi me. Ona ide još u srednju školu? Da. I voli da peva? O. Je to na vas? Na mene. Žalim se. Ja nema veze s pevanjem. Ozbiljno? Dobro, daleko onda bilo. Vidim te svaki put kad sklopim oči, čekam te i kad znam da nećeš doći. Zovem te i kad ćutim tvoje ime, molim te samo ne zaboravi me. Vidim te svaki put kad sklopim oči, čekam te i kad znam da nećeš doći. Zovem te i kad ćutim tvoje ime, molim te samo ne zaboravi me. Ipala! Hvala, hvala Nevena, idemo dalje, prebacujemo se do Živinica. 20 godina ima Lela Brčadinović, ima tatu, mamu i sestru. Znamo se od ranije, viđali smo se, vi ste već ovde malo ko domaći, je li tako? Dve muzike. Da. Koja je bolja, prva ili druga? Pa ja mislim prva. Prva, jel? Da. Može i druga. Kad se budeš ženio, poslaću ti bele ruže. Duže. Dve muzike toga dana svirat će al kako kome. Jedna tebi na veselje, druga tužnom srcu mome. Uvijek me pitaju ovi ljudi, kako je tamo u toj sobi emocija? Šta rade ti ljudi? Pa reko, moraju da se ponašaju, moraju da gledaju, moraju da slušaju i da trpe mene. Znači, uopšte im nije lako, kad se sve sabere. Te muzike toga dana svirat će kako kome. Jedna tebi na veselje, tužnom srcu mome, druga tužnom srcu mome. Hvala Lejla, hvala, hvala. I Živinice, ponovo se rođemo od Ugrinovaca, skoro pa do Zemuna. Tu se nalazi devojka koja nastupa na poziciji broj 1. Mislila sam, bit će mi sve jedno. Ako ona dođe, ako se vrati, a da moje opet bude njeno, eto neće dočekati.
prošlih vremena. Koga laže da je njeno ono što je moje? Nije kome je rečeno, nego kome suđeno je. Dobro, jel strah? Kod koga je veći strah? Kod nje ili kod nas? Kod nas. Kod nas. Ti treniraš šta? Bilijar, ne? Reku, učin mi se baviš nekim sportom, pa reku, možda neka od bekašnica, košarkašnica. Ti ideš u školu. I to nemaš. Pa da. Kaži joj da skloni ruke sa tvojih ramena. Ne trebaju meni senke iz prošlih vremena. Koga laže da je njeno ono što je moje? Nije kome je rečeno, nego kome suđeno je. Dobro, još malo. Ispratili smo reakcije žirija. Ponovo odlazimo za Živinice u Bosni i Hercegovini. Lejla Brčaninović, malo prekonstatovali smo da je bila baš devojčica. Kada je bila prvi put, 16 godina imala. Prije 4 godine. Sad imamo Klausa Kleo. Bio je nekad Kleo, futboler Brazila, pa igra malo za Zvezdu, pa za Partizan, ali to je neka druga priča. Ovo je pesma Snežane Đurišić. Majko moja, nije više moja. U odnosu na pre 4 godine, kakav je osjećaj? O, trema uvijek postoje. Uvijek. Mami uvijek pritisak nekako u očima bude. A kaže, jesam mislim da ste vi stvarno plakali. Ne, ne, svaki put. Svaki put sam se za crvene oči od pritiska, od treme. Da. Devojke, dopada nam se ta vaša energija. Zaista je malo nedostajao taj podmladak ovde kod nas u studiju. Pozdravljamo vas još jednom. Dakle, Beograd, odnosno Zemun i Živinice. Pa da vidimo šta će reći žiri Nevena ili Lejla. Vidim neku gužu tamo u backstage-u kod dvoje. Ima ih dosta. Ima nas za utakmicu ovde. to si upravo, ali dobro, da. Nećemo sada nikog predstavljati, da. Dovoljno da ih vidimo ovde na ovom ekranu. A sada glasamo 3-4 sad. Lejla 4-3. Dobro, bravo, dakle blaga prednost. Kažem blaga zato što ovde može da dođe još do nekih promena. A ja Saša obično, može dođući. Izvinjam se Sanja, ja obično kad je 4-3... Ja onda izjednačim na 4-4, pa onda neka mentor... Mentor kaže šta? Šta? Eto. Izvoli mentor. Jo, što je to nezahvalno. Možda ne moraš šta da kažeš, hoćeš njih da slušamo pa da na kraju kažeš. Pa može, ajde da slušamo njih. Mislim, ajde. Ja znam šta ću reći, ali da čujemo i kolege. Ajde, dobro. Ne može. I ovo je interesantno. Da, čekaj, samo da uključim štopericu. To novo pravilo. Molim prvi, molim. Može, izvoli. Je to novo pravilo? Tiho. Ovako, za kandidatkinju broj 2 sam glasao zato što je to zrelije pevanje, zreliji vokal. To je neka tvoja partija i ono, kao odatle moj glas za tebe. Kandidatkinja broj 1, Zemun, koja škola? Iz Ugrinovaca sam izvizela. A iz Ugrinovaca, da, to potpada pod ovu priču. A Popoviću, ako bi mi dodelio nekoga ko peva narodnu muziku, jer ti pevaš narodnu muziku isključivo? Da, pevam narodnu muziku. Ja te molim da ona dođe kod mene u tim, jer ja smatram da je ona... A ne može to tako, vidjet ćemo kad dođe vreme. Kad bude, evo, znači ja sam rekao, ja bih voleo da te u toj nekoj preraspodeli dobijem u moj tim, zato što uvek podržavam mlade ljude koji su ovako izuzetni.
Nisi podržao sad. Nisi glasao za nju. Aj, podržao. Zato što u tom slučaju sam se plašio da bi otišla kod Viki. A recimo, kako si ti znao ko će kako da glasi? Kako, eto, jednostavno ovde sedim 5 godina pa vas poznajem ko zlu paru. Daj, nismo se, niko se nije dogovarao. Pa nema potrebe. Nikad. Nema potrebe. I nikad se nismo dogovarao. I niko. I nikad. Da. Niče. Dobro, Ana. Ma, devojčica iz Zemuna, molim te, obrati pažnju na nju sad kad bude baražito. Ona je tako slatka, lepa, talentovana. A što baraž? Možda dvojka ode u baraž? A ne znam, izvinjavam se. Dobro. Govor. Čuju se te početničke nesigurnosti, ali ona samo da nema to u glavi, ovaj, taj strah, ona bi bila fenomenalna. Ona je na audiciji ovde pevala mnogo bolje. Evo, odmah da vam kažem. Mislim, to nema govora. E, i zato sam htjela da joj dajem šansu. Mislila sam da će biti i više glasova za devojku broj 2. A ovaj, htjela sam čisto da podržim ovo dete. Dobro, Snežo. Pevala si dobro, devojko broj 2. Pevala si dobro, zaista. Hvala. Pogotovo prvu pesmu. Hvala. Ja sam nagradila kandidatkinju broj 2 zbog iskustva, naravno, koje se čuje i zbog toga što mi se strašno dopalo kako si otpevala prvu pesmu. Što se tiče kandidatkinje broj 1, preslatka si devojčica i sigurna sam da je pred tobom dobra karijera. Da. Hvala vam. Dobro. Ima vremena, mlada si. Dobro. Da čujem šta kaže Svetlana, izvoli. Pa već su kolege rekli otprilike što ćemo svi da kažemo, što se kandidatkinje Nevena, je li tako baš? Da, da, da. Ovo što se tebe tiče, ti imaš samo 17 godina, čuje se još uvek taj glas devojčurka, ali potencijal si veliki, ne sme ništa da te zaustavi, talentovana si jako, samo ti treba rad sa dobrim mentorom koji će moći da te oseti i da ti napreduješ rapidnom brzinom. Moja podrška stvarno od srca tebi, želim ti svu sreću. Što se kandidatkinje broj 2 tiče, meni se jako dopalo kako ti pevaš i otuda i podrška za tebe. Čestitam. Jedno pitanje za tebe. Za mene? Da, da, na početku si rekla da si direktno iz aviona došla ovamo, je li tako? Tako je. Vidi se u mom stajlu. Ne samo to, nego i kad pričaš kao da si malo promukla, gde si bila? Popoviću. Glej si posao. Na putovanju sam bila, Popović. Na putovanju sam tako bila. Tako je. Ha. Sa dečkom, da. Vidimo dvojicu. Ma nema dečka. Ca. Nema dečka. Gde ona sme da ima dečka? Da ste vi normalno. Nema, imam devojku. Šta imaš? Devojku. A zove se Marija. Konačno shvatila gde je sreća. Ona Marija, shvatila. Sve što ja volim. Crno, temperamentno, poremećeno, talentovano. Pa taj sam. Pa taj sam. Bogati. Ceca da ima dečka, ljudi, to bi već novine, sve i portali, televizija. Balkan bi brojao. Evo, pametila se i ona, krije sad, nema. Nema sad. Znači, ne da krijem, nego nemam ništa. A dobro, ja ti verujem, aha. Suša, suša. Suša. Morao bi da krijem, da. Ali Marija je polako usmerava prema tome. Tako je. Ajde, Marija, zvoli. Ja da sam na mestu Violetinom, ja bih odabrala kandidatkinju broj 1. Zato što je mlada, potpuno jedna sveža, izvini Lejla. Zato što je veći izazov. Nešto je što, sa čime do sada nije radila, ima volumen, ima ukras, ima lepu boju, ja bih radila sa nečim što je novo. Svaka čast do sadašnjim kandidatima, ali poznajemo ih godinama. Dobro. Hvala. Mili? Mislim da imamo dva odlična kandidata, dva odlična potencijala. Mislim da je kandidat broj 2 bliži realizaciji. Znači, bukvalno osjećam da je fali jedan korak sigurnost nekoga sa iskustvom pored tebe, da jednostavno zasijaš. Znači, da se skloni sav taj amaterizam i odjednom da to postane stvarno gotov proizvod. Kandidat broj 1, fantastično. Hvala. Dobro, da čujem Bosanca. Kandidatkinja broj 2, što je rekao Đole, zrelije pevanje, zreliji vokali, ali zreliji falševi, koji se teško popravljaju, naročito krajevi. Kandidat broj 1, ti si najbolje dijete ovde koje se pojavilo i koje pjeva tako zrelo. Pustimo sad to, bilo malo nesigurnosti,
ja sad da stanem da sviram, Boga bi mi prsti radili ko džinđuve. Prema to, koga? Ja te ne primećujem, ceca, uopšte, nisam te ni slušao. Dosiraš rano moja foršpil. Šta dosiraš? Rano moja foršpil iz cuga, da li bi mogu? Bog me ubio, ako izgubio bi kuću na to. Ne bi mogu. Zlato moje, ti si muzikalna, prelijepa boja glasa, pokret. Kako si ti ono, paf, paf, puf, paf. Vežbala se. Ma ti si lutka. Ma lutka. Bolje da ideš u Varaž, možda ćeš doći i meni. Ovo je dobro, ovo je rečeno. Da, pitanje će proći u Baražu. Dobro, Violeta, bore se za Nevenu, bore se za Nevenu. Jel sam neko priskočio, izvinjam se. Svi ste pričali. Dobro, e sad da čujemo šta kaže Violeta. Ja bih... Koguda izabere, pogrešit. Ja bih volela kada bih mogla da zadržim i kandidatkinju broj 1 i kandidatkinju broj 2. Jer mi se jako dopadaju jedna i druga. Lejlu znam već odavno, bila je već moja kandidatkinja. A što se tiče, kako se Dušo zoveš? Nevena. Nevena, toliko si slatka, toliko si, imaš taj neki osmeh koji pleni. Mlada si, ono što mislim da tebi nedostaje, to je još godinu ili dve nekog iskustva i ti ćeš biti fantastična. I veliki potencijal. Lejla je već to prošla, ja sam sa Lejlom te njene godine prošla. Formirani je pevač, mislim da je Lejlu malo koštala ova druga pesma. Prva je bila fenomenalna i ne zameri, ja se odlučujem za kandidatkinju broj 2, zato što mislim da je ona spremnija da nastavimo dalje da radimo, ali vrlo rado ću sačekati taj Baraž i nije isključeno da opet nećeš doći kod mene. Hvala. Hvala, dakle izabran kandidat ostaje kod Violete. A Nevena je i dalje u ovoj poziciji izazivača, ali tu je Baraž gde takođe mogu stvari da se preokrenu. To je to, devojke, hvala. Krećemo uskoro na Baraž.